je moj pežomobil, svi ga dobro znamo. Kada vozite auto po gradu, svi to znaju da će biti verovatno ogreban, pa ste ima budala koje ne gledaju i udaraju auto. E, ovo je mala čica privezak. I prije neki dan sam uzela auto i neko mi je, sad se ne vidio refleksije, pokušam da sakrijem, znači neko mi je bio pametan i ceo gepek mi je izgrebao. Doduše, generalno je malo prljav, ali to ne znači da možete na prljav auto da stavite bilo šta i da ga izgrebete. Tada, malo je prljav. Ajde ko nije vozač, to nekako stvarno i mogu da razumem, kao slučajno si naslonio nešto, pa si slučajno zalupio nečija vrata ili tako nešto, ali ko je vozač i otvaraš vrata svog auta i udaraš tuđi auto, stavljaš na tuđi auto stvari, znači ljudi, molim vas, ukoliko ima vozača koji gledaju ovo, pazite i na vozače isto, pazite kada ulazite u tuđi auto, da ne udarate tuđi auto, jer možda nekome to znači, svako voli svoj auto, jel? Stao je na sred puta. Pežo isto ne bruka i nas. Pošto je Cile odvezala svoje auto kod Tahija, Tahija je u Pančevu, mi smo u Pančevu, ja odlučim, pošto mu je sredio bukvalno sve, ja odlučim da i ja odvezem svoje auto kod Tahija. Tako da idem sada da ostavim svoje auto, pokazat ću vam sada kako izgleda moje auto. Ali koliko sam se ja iznervirala kada sam videla da mi je neko ogrebao auto, či ja sam ga kupila malo izgrebano, da se razumemo, zato što ovo je veći auto od mog prethodnog i kao ajde dok se ja ne naviknem, da mi bude malo lakše i tako dalje. Međutim, nigde nikoga ništa nisam udarila, ali ne. Svaku čukljevinu koju imam na mom autu zaslužen je neki komšija sa parkinga ili neki komšin prijatelj koji je dolazio u goste ili nešto tako. I iznutra nije toliko strašan, doduše jeste dole jer ono bila kiša posljednjih dana pa onda prašina pa se to sve unosilo onako i tako dalje i tako dalje. Ali ovako generalno relativno skoro sam ga sredila, mada i dalje se vide neke stvari, tipa ono, neke sitnice gde ne zavučem ruku da obrišem ovaj auto sve, tako da ono. Znači, pogledajte kako je prljav. Ja sam ovdje imala malo isto nekih, dobro, to nije ni bitno. I ovdje sam, od kad sam ga kupila, sam imala neku veliku liniju, opet se ni to ne vidi toliko strašno. Ali, evo, čisto da vidite koliko je prljav, koliko je iščukan, izudaran, jadan, bedan. Prljav je pa se ne vidi toliko, ali imam bukvalno po haubi, znači, svašta nešto ovako. Sa autoputa kada se izudarate. A iznutra smo vidjeli da je, sačuvaj Bože, ovo isto se prljavo, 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 prljavo. Prljavo, prljavo, prljavo. Doduše zadnje sedište je još Bože pomozi da što se niko ne vozi. Ali ono. Ča-čam, ča-čam, ča-čam. Pa ti si odlučio da uđeš u moj auto. Jesi odlučio? Kuć, kuć, pa dolazi, pa gde si, jesi odlučio da uđeš u moj auto, hm? A, ovo je ovčica, da, to je ovčica, drago mi je da se sviđa, prljavo, prljavo, da, moj auto je cipelarnik, a ti, tebi se sviđa, hm? I Rokiju se sviđa moj auto, jako, da, tako da, ostavljamo ključeve, Tahiju. Dankeschön. I vidimo ga za par dana. Cijele i Mica su rešili da kupe još pet auta, još pet auta. Vidi ga. Nakon par sati i Ciletov auto je završio. Nije moja krivica. Zašto? Zato što ga je zakačio i skroz ga je zeznula. To ću vam pokažem. Sa ove strane možda se malo bolje vidi. Tu je malo i ulovljeno i izgrbano, bukvalno ono, ne mogu da vam objasnim kako ovo sve izgleda. Ali dovezli smo auto ovde i sada će i to da se sredi. Kakav je juče dan bio, dobro smo i živi. Ciletu je posle par sati sređen auto, vidjet ćete
vidjet ćete snimak kasnije, a sada idemo po moj pežamobil. Ajde bet na televizoru. O, pričeš, vidim se, šmejem se. Evo ga, vidite kako se sija. Pogledajte. Čačam. Pogledajte ga. E, vidite farove što se sijaju, aj jao. Pogledajte. Kao i mene. Da vidimo, je li ovo? A, dosta se manje vidi, pogledajte. Evo ovako odavde. Bolje? Ajde ga vidimo unutra. Tada, ovdje pakao. Ale miriše. Ovčica! Pogledajte. Iako nazad nije baš nešto mnogo korišće i nazad je prečisto. Nisam vam pokazala kako je bilo, ali u svakom slučaju vidite kako je sad i ovdje je sve čisto. Dobro, ovdje što je malo curilo ulje, to je od pre još curilo, tako da je to ostalo od pre. Mislim da vam i gepek baš i nisam pokazala isto, ali pogledajte, sve je tip top. Sad ćemo samo da navučemo i da ga prebacimo u kabriolet mod. E sad ne znam koliko vidite ovdje pre nego što spustim krov. Ovdje bukvalno hoćeš ti cijelo da spustiš krov, ajde sedi u auto, spusti krov. Dobro. Ovdje bukvalno, ovo su mi se ptice bile pokakile i što duže čekate, sve će više da nagrize vaš lak, tako da ptice pokaju. E, idemo. Vozali, vidjeli da je auto prelep i prečist, da pitamo šta si to sve uradio? Pa radili smo unutra, znači sve smo radili kao i kod cijeleta, kompletno, znači hemijsko-dubinsko pranje, koji je bio malo prljaviji, moram reći. Wow. Moj je bio prljaviji. Jeste majke mi. Ali moram biti iskren, ovo ljudi gledaju. Dobro. Onda smo uradili iz polja dekontaminaciju i uradili smo poliranje u tri sekcije, je tako moralo. Posle toga smo uradili keramičku zaštitu, uradili smo polimer plus na staklima, kod njega smo stavili hybrid white, kod tebe smo stavljali ovo drugo zato što imaš mnogo veća stakla i auto ti je kabrio i bla bla bla. Imaš zaštite na, znači, kompletno trim rim, felne, sve, vidiš ako je auto glatak sad kad ovako. Da, bukvalo kada je ovako, bukvalo vas čak da stavim moju ovčicu ovdje, bukvalo kada ovako pomazim auto, bukvalo je toliko glatko, ja vama ne mogu da opišem, totalno druga tekstura onako. Jasno. Totalno je drugačije, tako da, hvala ti puno, moj auto je ko nam. Kad kupite još neki auto porodični uskoro, i tu sam, naravno, znate gdje sam. Cijela ladovina njega boli uvo, njega ništa ne zanima. Ne, opet. Ali ovo, eto, mi smo tu. Eto, tu smo u Pančevu, u Ružina ulica, koji je ovo broj? 25, tako da, eto. Da, dobitite na mapi, sve nas ima na Google Maps. Ćao. Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.